Ovdje imamo jednu temu koju konačno treba završiti. Ovo su neuspešno pokušane da se oprave elektronike od EDU i Suzu motora. Uglavnom, sve se opravljalo dok se nije došlo do ovih ovdje integralaca koji se nije znalo šta je. Po oznakama jako teško naći i konačno kada smo sad i pronašli i znamo šta je, ali je veliki problem kako ovo ispitati. Pogotovo kad je u kolu i dok radi. Jako je nezgodno, imaju ove kontrolne tačke, ali treba znati koji je ulaz frekvencije, pa ovdje šta se meri. Ali ovo je sve fabričko, znači podešavanje koje mi ne znamo. I kako ispitati ove elemente da se bude sigurno. Inače sve ovo bilo pre toga provereno, sve je bilo ispitano i sve, da kažem, bilo ispravno, ali i dalje ovo nije radilo. Sumnja je bila na ovim integralcima. Sad ću vam pokazati kako to može da se ispita. Znači, vjerovatno ćemo nešto od ovoga i uspeti da ponovo osposobimo za rad. Evo ovako. Ovdje imamo izgled ona 3 integralca. Ovako, i sad ovako kako stoji, to jest ovako. Ovaj ovdje što mi nedostaje integralac je ovaj srednji je ovaj i ovaj ovdje je ovaj. Znači, to su integralci, obična logička kola koja se koriste od nekih 60-ih, 70-ih godina i to je bila osnova u svoj industriji elektronike do nekih 80-ih, 90-ih godina kad je krenulo da se radi sve u pomoću čipova, odnosno pomoću procesora i ostalo. Znači gde je ono programiranje, pa su se ova kola izbacila jer su glomazna i nepotrebna. A u principu to je ovako kolo jedno, koje je 7.4 serije, pa postoje razna kola koja su standardizovana i treba znati kada se proveravaju samo njihov, znači imaju svoje napajanje 5 volti, znači masa i plus, a ovo je znači ulaz ili izlaz, imamo pomoću tabela koji nam govore da li je ulaz na visokom nivou ili na niskom nivou, šta će nam biti na izlazu. Ili ako imamo ovdje dva ulaza, znači jedan ulaz će biti na primjer niskom nivou i drugi kad bude na niskom nivou, kakav će biti i izlaz. Tako isto i ovo ovdje kolo. Sad kada to znamo, mi veoma lako možemo da proverimo ova kola, s tim ako možemo lako da upravljamo sa ulazima. Ali ako se nalazi ovdje u kolu, u stvari na štampi, tim ulazima upravlja ova čitava elektronika i znači jako je teško proveriti u toku rada ako nemate fabričke kontrolne tačke, a to retko ko ima, to jest skoro niko. Onda moramo da se dovijamo i pravimo, na primjer ja sam bar napravio neki simulator, pošto ovdje uvek imam znači 2, 3 ploče, 4, znači bit će od toga češće. I onda sam poručio znači ovako neku pločicu, adapter, pošto je ovo kućište SOP, znači 14, ovo je inače SOP 14, i ovo je malo nezgodno kućište, jako retko gde se i koristi. Ja sam ovdje prvi put naišao na ovo da sam imao problema i morao sam da nabavim znači adapter ovakav SOP, znači gde može da se zalemi to kolo i da se ispita. Znači jednostavnim dovođenjem na ulaz jedinice i nule pratimo izlaz. Znači ja sam nešto napravio ovako, gde sam stavio ledovke na izlaze
a ulaze, pošto ima dva ulaza, to jest ovo ima jedan ulaz i koristi samo ovaj taster, a ova ostala kola imaju dva ulaza, znači ima, kada je ovako nisu pritisnuti tasteri, visoki nivo je na ulazima, tako je napravljeno i kada vi pritisnete dajete masu. Znači, sada ću vam pokazati kako ovo funkcioniše i kako sam ja to zamislio. Znači, dodaje se 5 volti i sada vidimo, znači, ove crvene su za jedno kolo, plave ledovke su za ovo drugo kolo, žute ledovke su za ovo treće kolo. Ovde imamo 6 izlaza i 6 ulaza, ovde imamo 8 ulaza i 4 izlaza kao i ovde, s tim što je logika sasvim drugačija, ovde se vidi. Znači, sada kako treba da nam svetli? Kada je na ulazu sada je visoki nivo, ovde bi trebalo da bude niski, to jest da su sve ledovke pogašene, a ovde vidimo da nam jedna svetli. Znači, ovo kolo je neispravno, jedan od ovih 6 invertora je neispravan, evo ga, i stalno svetli. Ovo kolo srednje, kada imamo dva visoka nivoa, znači visoki jedan i drugi, treba da je ugašeno i nama su plave ledovke ugašene, dok ovo kolo, znači ovo treće, kada ima oba visoka signala na ulazu i izlaz je visoki, to je sva 4 izlaza su nam visoka. Kada ovo pritisnemo ovde dajemo nulu, znači ovde bi trebalo da bude sve ledovke da su popaljene. Ovde znači dodajemo jedan visoki nivo i drugi nizak, trebalo bi i dalje da nam bude ugašeno, to jest nizak nivo je. Znači ovo će nam svetliti ovde, srednji deo, samo ako su oba tastera pritisnuta. Kod ovoga svetlit će nam, znači sada kada bilo šta bude promenjeno od ovoga, ugasit će ove ledovke ili oba tastera pritisnuto ili jedan ili drugi. Sada ćemo vidjeti kako radi. Znači kada pritisnemo jedan taster, ovde bi trebale sve ledovke da su nam popaljene, međutim vidi se da jedna nije. Znači ovde dva ulaza ne valjaju, ne valja ovaj ulaz koji je stalno probio je, verovatno, i ovaj uopšte ne radi. Znači ovo bi trebalo da se popale sve ako je ispravno. I tek pomoću ovakve provere vidimo da nam ovo kolo neispravno i većinom ovo prvo kolo 74HC04 ili 3385 često bude u kvaru jer njega većinom i koriste osim logike i kao izvor oscilacija. I pošto ovde ima izvor visokog napona, pogotovo kada se ovde imaju loši kontakti, taj napon skače do velikih visina i oštećuje ta kola pošto su ona na 5 volti. I otprilike ovo je najosetljivije kolo, dok ova mogu i one da stradaju. Sad, kako idemo dalje s proveru? Znači, ako pritisnemo jedan taster, ako pritisnemo drugi, ovo treba da se ugasi, ovde se ništa ne dešava, pošto je samo ovaj taster je za njega. I sad treba da vidimo kada su oba tastera stisnuta, onda gasi ovo, pali ovo i sve pali izlaze, znači i ovo kolo je dobro, ovde ne pali jednu ledovku, znači ovo je ispravno, ovo je ispravno, ovo je neispravno i za zamenu. Tada uzimamo novo kolo i menjamo šta je neispravno i rešavamo problem. Znači ovo je, da kažem, jedan uređaj koji nam skraćuje, iako neko misli da je ovo komplikovano, da je ovo ono, ali ovo nam daleko skraćuje vreme opravke, jer lakše je odlemiti i zalemiti ova 3 integralna kola nego lupati glavu satima i danima da li je nešto dobro ili nije, ili tražeći opravku, odnosno kvar sa osciloskopom.